Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco koje realizujemo kao i sva dosadašnja u saradnji sa Update Your Business preduzećem iz Subotice, kompanijom koja se bavi poslovnim treninzima i edukacijama. Zato je sa nama i ovog puta, kao i uvek do sada, Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, coach i tako dalje. Dobrodošla. Da, lepo, bolje te našla. U ovom serijalu emisija koji radimo danas, pričali smo na temu prodaje kao temelja svakog poslovanja. Pričali smo o strategijskom planiranju, da li je to horizontalno, vertikalno ili kombinovano, da li u drugoj emisiji smo pričali o taktičkim koracima i alatima za postizanje tog cilja koji proizilazi iz načina strateškog razmišljanja i opredeljenja. A sada dolazimo na jednu lepu temu. U svim emisijama naglašavamo koje se tiču prodaje, baza podataka. E, sada ćemo pričati o povezanosti prodaje i baze podataka. I koja je to svrha u stvari, da to nisu samo suvi podaci koji se čitaju ili upisuju brojčano ili sa tekstom, već su to živi podaci naših kupaca. Živi ljudi, živi kupci. Živi, jeste. Ne mogu dovoljno puta da naglasim koliko je važno da vodimo svoju bazu podataka, i ako do sad nismo imali, da krenemo. I ovo me navelo, i nadalje ću pisati u svom newsletteru, i planiram jednu malu obuku od 2 sata krajem maja, odnosno drugom polovini maja, baš o vođenju baze podataka, zato što istraživanje koje sam spomenula u prvoj našoj emisiji, da je bilo da ljudi više hoće da čuju o prodaji, isto tako 70% njih je odgovorilo da nikada nisu razmišljali da treba da vode bazu podataka. A u stvari, oni imaju svoje neprocenjivo blago kod sebe, već imaju svoj rudnik, samo treba da ga iskopaju. Nije sistematizovano. Jeste, znači imaju svoj rudnik, sistematično mogu da dobiju svoje, znači da iskopaju svoje zlato i sve drugo drago kamenje koje imaju svojim klijentima, i da baza podataka zaista je jedna dobra osnova za dugoročni razvoj biznisa. Šta je uslov da se ta baza podataka može praktično primjenjivati, jel ima neki preduslov? Ima preduslova. Prvi preduslov jeste da marketing i prodaje treba da rade zajedno. Sinhronizovano. Dakle, nikako dva odeljenja koja ne govore bez malo i ne vidjeli se. Da, mogu biti dva odeljenja u velikim kompanijima, jesu to dva odeljenja, ali ne da ne pričaju. Ali ne ono, bukvalno kao šta vi... A dešava se to. Znači, možda to ne dešava se kod manjih preduzeća, to je više karakteristično za velike kompanije, gde toliko se razlikuje marketing kao da niste u istoj državi. Znači, nažalost, to kod velikih kompanija je karakteristično, ali zato mali, kad kažem mali, manji od tih multikompanija imaju veće prednosti i mnogo brže mogu da reaguju, jer njihov marketing i prodaju u 90% slučajeva rade zajedno. I to je zaista jedan od preduslova. Nekada to čak i radi jedan čovek, mislim da to nije dobro, najsrećnije rešenje, ali treba da budu takve kolege gde jedan smišlja šta će se raditi, a drugi će smisliti kako će se to prodati. I analizirati da li je dobro smišljeno. Jeste. Tako da oni zaista moraju stalno da rade zajedno. Zatim, relevantni podaci treba da budu u bazi podataka. Zašto kažem, neću reći konkretno koji podaci, zato što svake delatnosti zavisi koji će njima biti relevantni podaci. Znači, nije isto. Nisu iste stvari bitne za... Jeste. Tako da, relevantni podaci, i to će dati marketing zbog merenja, šta treba prodaja da sazna što se tiče podataka ili obrnuto, i da se uredno osvežuju ovi ti podaci. Da ne bude baza podataka od pre 10 godina. Ja sam pre neki dan istraživala moju bazu, staru, iz moje stare firme, i onda sam se nasmijala sama sebi koliko se razlikuje sadašnja baza, gde imam već odatle neke ljude u svojoj trenutnošnjoj bazi, a koliko od tih ljudi, recimo, odnosno firmi, ne zaboravila sam da uopšte postoje, ili zatvorili su i ne postoje, da se promenilo, onda sam imala tamo e-mail adrese, kontakt, uopšte nisu više ti isti ljudi koje znam, znači da jako je važno da mi tu bazu stalno osvežujemo.
osvežavamo, ali to su samo demografski podaci koje sam sad rekla. Tek koliko se menjaju oni koji se odnose na navike, na poslednju kupovinu, na budžet koji su potrošili, na vrstu proizvoda koji su kupili, pod kakvim uslovima su kupili, ako je relevantno, da li ima bračni status, da li imaju dece, se zavisi naravno od delatnosti. Ne treba to za svako. Tako da, tri uslova ima: prodaj i marketing da rade zajedno, da su relevantni podaci u bazi podataka, naravno to će marketing prodaj zajedno da izrade, i da se uredno osvežavaju ti podaci kontinuirano, kvartalno, mesečno, zavisnosti opet od delatnosti. Da, kad smo kod horizontalnog širenja, imamo potreban broj novih kupaca, napravimo akciju, recimo, ajde, što koji primjer da uzmemo? Ono što je za žene najsimpatičnije, ja sam tu uzela akciju žene, za... Pa. Ajde žene. Teže ću pričati o muškarcima. Hoćeš reći, bliža ti je to oblast. Bliža mi je oblast, dobro. Bliža mi je oblast. Recimo, napravimo akciju za proizvodnju šminka, za proizvode šminkanja. I sad... Čudi me da je to izabrala. Da. Znači, imam jednu dobru ciljnu grupu, to može da se proda i u prodavnici, u nekoj drogeri, znači u okviru nečega, znači zavisnosti šta je naša delatnost, ali hajde da uzmemo da je sad to jedan od naše ciljne grupe, žene koje se šminkaju. I sad imamo recimo... Postoje uopšte žene koje se ne šminkaju? Postoji. Procentualno to je... Mali broj. Ja. Mali broj. Znači, bar nešto koriste od šminke. Ako ništa drugo, bar puder. Da. Znači, red pretpostavka. I sad, ovaj će primjer biti malo veštački, zato što ovdje toliko ima mogućnosti, da sam ja sad uzela jednu liniju koja može biti opet da se grana na različite, znači, kod svakog pitanja da se grana na različite načine. Znači, recimo da imamo neke podatke o njihovom ponašanju, i da, na primjer, imali smo neku akciju, recimo pred novu godinu, da su tada kupovali šminku, make-up. I to su, recimo, ustanovili smo da su to žene od 27 do 40 godina. Ovoliko imamo. E sada, idealno bi bilo da smo tada, kada su oni kupovali, uradili i još jedno malo istraživanje. E sad, to je ta priprema o kojoj smo pričali prošli put, da ne budemo kasno Marko na Kosovo stiže, da se onda setimo da mogli smo i to da uradimo. Recimo, ako je to, uvijek ima i promoterki u takvim prodavnicama, da one kad vide da kupuje neku šminku, da onda samo odgovori na dva pitanja. Mislim da je to najbolje nego da oni sami popunjavaju. I da kažemo da ukoliko da želite da radite, recimo, istraživanje dva pitanja, i kaže se: da li planiraju da izađu ili će biti kućna žurka, recimo da smo dobili ovo od petog za novu godinu. I oni ako kažu planiram da izađem, onda aha, imamo jednu ciljnu grupu koja se drugačije ponaša. Kaže, ma ne, mi nikad ne izlazim, volimo kući, ali volim da se našminka. Ok, znači imamo drugu kućnu varijantu, znači drugačije ponašanje. Ili može biti druga pitanje, da li često kupujete u našoj radnji? I od ovoga već možemo da donekle segmentiramo da li je to naš neki novi kupac ili je on je već dolazio pa je sad video akciju i novo kupuje. Znači, važno nam je. Znamo da li naviku kako očekuje novu godinu. Tako je. Tako da već imamo dva relevantna pitanja. Već možemo da ga polako oblikujemo. Nije dovoljno, ali već imamo neku vrstu, kažem, oblikovanja. Možemo da imamo sliku, neku vrstu slike, ne potpuno, ali... Neće svi da učestvuju u toj anketi, zavisi od tog čoveka koga izaberemo, ko će to da radi. A s druge strane, možemo, što ljudi vole, to vole i na društvenim mrežama, vole i sigurna sam, zato što znam i sama kako se ponašam, a pritom ovo mi je struka, da volim da učestvujem u nagradnim igrama. I ona kaže, ako vi ovo popunite, to imate u raznim prodavnicama, u Lidl, u Maxiju, znači i za robu široko potrošnje, ubacite u, ne znam, u kutiju, bit ćete izvučeni kao za nagradnu igru. Radije, mnogo radije učestvuju žene i naravno da ta nagradna igra bude zvanična i javna, da to stvarno neko živ dobije, a ne samo pro forme.
Znači, na taj način nama je cilj ovdje da sve uradimo da bi dobili relevantne podatke za neku našu dalju akciju, gdje ćemo upravo te ljude koje smo dobili u prvom krugu, a možda smo i neke naše stare angažovali, da ih možemo ponovo vratiti. E sad, u najboljem slučaju, to ćemo kasnije. E sad, želimo da obave sljedeću kupovinu. Kako ćemo to uraditi? Imamo podatke, recimo, koliko često kupuju, od čega će zavisiti ostale aktivnosti. Pretpostavimo da često kupuju. Kako ćemo to znati? Kako ćemo znati da su to naši lojalni kupci? To je opet naša strategija pripreme. Da li će to biti neki loyalty kartica gdje ćemo vidjeti da jedno ten isti čovjek se vraća? Mada mislim da loyalty kartice već polako ističu. Sad je najnovije što se meni izuzetno dopada, to su bar kodovi koji imate na telefonu, aplikacije, veće prodavnice su već uradile takvu aplikaciju, vidio sam inostranstvo, to postoji. Jednostavno, tačno mogu da naprave promociju za vas, konkretno za vas, onako kako je vaša kupovina. I oni koji dobro čitaju digitalne podatke, jako dobro mogu da procene kako ćete se vi u budućnosti ponašati. Naravno, ovo ne mogu svi da urade i ovo sad je za veće sisteme mnogo više izvodljivo, ali mi možemo onda manji, koji smo mi sad pričamo o malim i srednjim preduzećima, možemo to da uradimo sa nekim loyalty karticama gdje ćemo vidjeti konkretno koja osoba, kako se ponaša i koliko dolazi u kupovinu. I sada, sljedeći krug možemo, kada već imamo neku informaciju iz ovoga na osnovu novih kupovina, starih kupovina, ponovnih kupovina, možemo da ciljamo žene koje, recimo, želimo da saznaju više o nekim našim drugim proizvodima. Zavisnosti šta ćemo da odebremo. Ili možemo da se udružimo sa nekim drugima koji prodaju, recimo, sredstva za čišćenje i da napravimo taj unikrasni marketing. Dobit ćemo iz druge firme, odnosno drugog preduzeća, još jednu bazu podataka koju ćemo moći da iskoristimo. Mi ćemo zauzvrat dati naše. Ali isto tako, naše postojeće kupce ćemo obradovati sa nečim novim što smo doveli za njih i jačati njihovo poverenje, odnosno lojalnost kod nas. Tako da to je onaj sljedeći korak. I naravno, dalje radimo istraživanje. Znači, nema dobre prodaje marketinških aktivnosti bez istraživanja. I osvežavanje baze. Tako da nekada možemo bazu podataka u smislu na konkretnu osobu. Naravno, ovo je mnogo lakše kada radimo, kada imamo manji broj klijenata ili kad nešto radimo na ugovor, kad znamo s kim pričamo. Ali imamo naravno i one koji rade robu široko potrošnje i to je nemoguće ispratiti sve. Onda radimo globalno istraživanje prilagođeno toj delatnosti. I tako gradimo korak po korak. Našu kuću uspeha. Tako je. Da. A kako ćemo mi da znamo da nam se vraćaju isti kupci? Osim, ajde, ako imaju loyalty karticu, onda imate... Onda ćemo znati, donekle. Nije ni to 100%, ali da kažem, sigurno će biti 5-10% odstupanja, ali to znamo da ta statistička greška postoji i da ćemo to ukalkulisati. Ili preko aplikacije, kao što sam rekla, aplikacije su sada postale dosta hit, mislim da su jako dobre. Čekaj, pojasni mi tu aplikaciju, dakle ti dođeš u prodavnicu na kasi, ona tebi očita sa tvog telefona i ne prinosiš ga ti, nego bukvalno ga on očita. Samo ga očita kao bar kod. Ali moraš da izvediš telefon. Moram da pokažem telefon, očita mi bar kod i on po bar kodu, on zna koji sam ja kupac. I recimo, sad da ne navodim da nije reklama za prodavnicu, ali su me kupili definitivno sa tim, ja dobijem svake nedelje preporučenu akciju za mene na osnovu toga šta su oni ispratili, šta sam ja kupovala. I tačno na aplikaciju dobijem segmentirano lično na mene, to bi se zvalo stručno kastamerizacija,
I ja sam srećna da oni, imam osjećaj da oni vode brigu o meni. Verovatno ima još takvi kao što sam ja, mali milion, i nije to baš za mene, nego vratno su napravili svoje neke grupe. U nekoj kategoriji sam, pa... Ali sam ja kupac koji se osjećam počastvovano da oni razmišljaju o meni, u tačno vreme mi uvek stiže, ja svakog četvrtka mogu da računam da ću ja dobiti određene ovaj promociju, ali kažem, ovo rade veći sistemi, ali mi manji možemo da razmišljamo o budućnosti, možda da uložimo tako nešto ako vidimo da ima tog smisla. Tako da, to je jedna stvar, a kako znamo da se vraćaju kupci i po istraživanju, to je malo teže, i delimično iz prometa. Tako da vidit ćemo da li će se to povećavati, mada to može biti i za nove kupce, ali možemo da vidimo da nakon, kada smo obavili, da kažem, prikupljenje novih kupaca, da li nam taj broj ostaje, da se povećava, ili se smanjuje da je bila samo jedan talas i tu je bilo to. A kako ćemo završiti ovu emisiju? Završit ćemo emisiju sa tim, samo sa nekim malim rezimeom, da jako je važno da znamo gde su naše kupci. Ako smo mi delatnost koja ima široku potrošnju, onda idemo drugačije istraživati, malčice je teže. Ako imamo ugovore sa našim kupcima gde mi poimence znamo naše kupce, onda ne postoji razlog da ne vodimo bazu podataka. Zaista ne postoji razlog, jer onda bukvalno sve možemo da saznamo o njima. I da taj vid poslovanja ima jeste i prednosti i nedostatke. Prednosti jeste da možemo sve da znamo našim kupcima, a drugo jeste da su naši kupci ti zahtevniji. Znači, mi imamo obavezu da se razvijamo i da ulažemo u naš biznis. Jasminka Grunčić, hvala lepo. Dame i gospodo, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poslovni intermeco. Realizovali smo ga u saradnji sa našom Jasminkom, ili ti Update Your Business, njena kompanija koja se bavi upravo poslovnim treninzima i edukacijama. S toga topla preporuka. Imate i krajem maja jedan kurs ili kako je to? Mastermind program za preduzetnike. Upis kreće 27.5. Ovo će biti druga generacija. Tako da upis se prati od 27.5. Da se malo unapredite u poslovanju, da unapredite vaš biznis i tako dalje. Hvala vam na pažnji. Mi vam zakazujemo novi susret za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja.